Naš gost u pregledu štampe ovoga jutra, Zefirino Grasi, on je direktor politike AD i glavni i odgovorni urednik politikinog zabavnika. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste nam došli u jutarnji program i ovako, evo, malo da krenemo sa tim lepšim temama. Petak je, zabavnik je, znači na kioscima, koje su teme u ovom broju? Zabavnik ima opet te neke svoje priče, pokušavamo malo da se vratimo i u prošlost i u budućnost, da odemo i da malo neke pogledamo nešto što se nekada događalo i što nam se priprema, ali iz nekog zabavnikovskog zanimljivog ugla. Tako da ovde imamo, u ovom poslednjem broju imamo jednu dosta zanimljivu priču. Svi znamo događaje oko prvog srpskog ustanka i kako je to sve išlo i kako se Srbija razvijala, ali ne znamo šta je bilo iza kulisa Bečkog kongresa, šta se tu, kakve su se igre igrale. I to je nešto što je taj deo te zabavnikovske priče, dakle da otkrije neke manje poznate stvari o nekim poznatim događajima. I sad imamo tu sreću da za takve teme imamo ljude koji to na jedan vrlo lep i stručan način pišu, dakle spajaju i ono što stručno znaju i taj jedan zanimljiv pristup celoj priči. Tako da, eto, baš tu priču o Bečkom kongresu, ovde imamo našeg starog saradnika Duška Lopandića, koji je inače pomoćnik ministra inostranih poslova. Dakle, čovek koji radi taj posao stručno, ali ume da to napiše na jedan zanimljiv način da svi razumeju šta se stvari iza toga krije. Zabavnik, ja mislim, neizbežan deo odrastanja, tako je već 73 godine, ako se ne varam, sada u februaru je zabavnik rođendan. 28. februara, moj rođendan, tako je. A da vas pitam, vi ste zaduženi za politikin zabavnik, tu je još i mnogo revijalnih izdanja, Bazar, Ilustrovana politika, Viva, ukupno 8. Tako je. Tako, kako sada izgleda opstanak na tržištu za politike na revijalne izdanja? Pitam vas ovo s obzirom na masu novih izdanja koje se pojavljuju, možemo reći gotovo svakodnevno na kioscima. Jeste, situacija uopšte na tržištu ovih štampanih izdanja veoma teška. Malo su odvojene priče dnevnih novina i ovih magazina. Ljudi iz dnevnih novina će reći da je u toj oblasti mnogo teže, zato što ima sad i novih listova, ima i nekih proboja, nekih tabloidnih izdanja, a opet drugi koji govore o ovim revijalnim izdanjima kažu da je kriza inače finansijska, to najviše pogađa pre svega kupce novina, pa i ostalih stvari, ali novine su nešto što je jedan tako dobar običaj, ali bez koga se ipak može. Mislim, razne informacije se dobijaju preko drugih medija i prosto je to počelo polako da prelazi u neku vrstu luksuza. To je bilo ranije drugačije, sad je tako i to nam dosta otežava posao svima. A pogotovo što su ova nova licencna izdanja preplavila tržište i to baš onako pogađa ova neka stara tradicionalna. Da, naša revijalna izdanja. Hajde da pogledamo, Zefirino, sada i novine, da vidimo ono što pogađa sve nas. Pričat ćemo malo i o kursu. Sigurna sam da to svakako utiče i na vaše poslovanje. Krećemo sa novostima, zima ne popušta. Čeka nas još nekih desetak ledenih dana. Pitamo se hoćemo li izdržati i zaista je već dotle došlo i takve pitanja nisu dramatizacija ove situacije. Kada pričamo posebno o energentima, kada pričamo o električnoj energiji, kada pričamo o uglju, vidimo da je jako teško uopšte održavati život na ovom minusu, koji do duše nije tako čest kod nas. Međutim, po svim najavama trebalo bi da se navikavamo na ovakve zime. Pa verovatno, mi smo i u zabavniku imali nekih priča, sad to moram malo opet da povežem sa zabavnikom, da u stvari nastupa jedno malo ledeno doba koje će nam doneti ovakve prilike u zimu i prosto moramo svi da budemo na to spremni i da to očekujemo sa nekom izvesnošću. Ali ja mislim da je tu dosta važno da nadležni organi, tako da kažem, i ovi ljudi koji se u stvari bave organizacijom života, pogotovo u ovakvim teškim prilikama, možda mogu neka dobra iskustva da steknu od nekih drugih koji već tradicionalno žive u ovakvim uslovima. Pretpostavljam da u Rusiji to nije nikakav problem kad je minus 18 ili u Finskoj ili tako negdje. Dakle, tu sigurno postoje neka dobra iskustva kako se olakšavaju takve prilike kad se dogode. Tako da pretpostavljam da i
ovi naši ljudi koji se time bave imaju uvid u to i isplivaćemo iz ovoga, to je potpuno prirodna stvar. Isplivaćemo samo ovaj, da li ćemo imati struje dok isplivavamo, to je sada pitanje. Ušteda struje ravna potrošnji 7000 domaćinstava, kasnim uključivanjem, ranijim gašenjem uličnih svetiljki, grad će uštedeti između 90 do 100.000 kilovat časova. Sva ukrasna rasveta na zimskom raspustu, videli ste verovatno kad ste dolazili ovde, ne znam da li je do duše još uvek mrak napolju, sva ulična rasveta je pogašena i dosta je neobična ta slika Beograda. Neobična je, naročito noći se, mislim da se negde iza ponoći su se pogasila sva ova svetla, tako mi se čini da sam video kroz prozor da je. Tako da je to nešto što opet ne možemo da kažemo da nismo navikli, imali smo ranije takve stvari, imali smo i restrikcije i... bilo je toga, tako da sad možda to se malo zaboravi, obično te loše stvari i nešto. I želimo da zaboravimo. Tako je, ali pretpostavljam da ćemo proći ovog puta ipak bez tih teških restrikcija. E, da nam minus i da nam zima ne bude jedina briga, pobrinuo se kurs dinara. Beležimo rekordno niske vrednosti, nažalost i tokom jučerašnjeg i tokom današnjeg dana i pres piše o dramatičnom slabljenju domaće valute. Građani i privreda i jedni i drugi u velikim gubicima zbog naglog pada dinara. Bankama zbog kursa dugujemo sada 79 milijardi dinara više, a privrednici upozoravaju da čak 90% srpske privrede neće preživjeti ako kurs evra ode na 115 dinara. Koliko vas to brine u vašoj sferi posla? Brine me, nama je to veoma važna stvar, zato što mi repromaterijal haltio i sve ove stvari koje su neophodne za poslovanje ovog drugog dela našeg preduzeća, dakle štamparskog, zavisi od uvoza i dakle zavisi od angažovanja deviza, tako da je to stvar koja nas sve brine, ali na kraju to je nešto što je pojava vezana za sve delatnosti i svugde se to osjeća. Pretpostavljam da će i država nešto intervenisati u tom smislu. Da, sve ovo sa US Steelom, to što sporazum sa MMF-om nije potpisan, što je zamrznut sve do rebalansa budžeta, kažu da sve to utiče na dinar. Čitamo sada u presu, brojni naši ekonomisti pozivaju Narodnu banku Srbije da podhitno reaguje, da spreči dalji pad dinara, inače će biti kasno. Pominje se to da ljudi neće moći da vraćaju rate kredita, tek to bi moglo da dovede do ozbiljnih finansijskih problema. Ali ajde, pratit ćemo. Imamo i neke lepe priče. Lepe je, na primjer, priča o Novaku Đokoviću. Profesor Jelena Genčić je otkrila prve Novakove treninge, kako su oni izgledali, kako je izgledao njen plan za tog tada malog, ali jako talentovanog dečaka. I priča kako je on uvek tražio više, kada je kao mali dečak tražio da ga ona u stvari nauči dvoručni backhand. Kaže da je osjećao da tako udara jače, da je uvek hteo da ima te jače udarce i da je uvek za sebe imao veoma ozbiljne planove. To je tada možda bilo simpatično kada je bilo reč o jednom malom detetu, međutim sada se vidi da je on to sve i ostvario. Jeste, to je zanimljivo. U stvari, kod tako velikih sportskih ličnosti, kao i kod ostalih, da kažem, velikana koji su nekim svojim oblastima postigli velike uspehe, veoma je važno sagledati malo kako je izgledalo to njihovo detinjstvo. U stvari, velika je istina da je dete otac čoveka i da se u stvari iz nekakvog ponašanja i uopšte onoga kako se dete odnosi prema nekim postavljenim zadacima, može otprilike u dobroj meri predvideti u kom će smeru ići dalje njegov razvoj. A to se kod ovih sportista jako dobro vidi. I to je ono što je nama važno, nekada se čini mi se tome više posvećivala pažnja, to su te omladinsko, pionirsko, već ne znam kakve organizacije u klubovima. Dakle, važno je da klubovi okupljaju mlade od onih najranijih dana kad već može da se trenira i da se sa njima radi. To pokazuje u stvari i ovaj Novakov primer. Nema naravno takvih mnogo, to su pojedinci koji iskaču iz te mase, ali iz masovnosti se u stvari mogu da izvuku ti koji će kasnije otići u vrh. To je upravo i ono što je Jelena Genčić rekla u ovom zaista zanimljivom tekstu. Blic je u pitanju, da vam kažemo i to. Hvala vam mnogo što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala što ste nam doneli i ovaj zabavnik. A mi se vraćamo za...